Evropska nedelja sporta u Pirotu se obeležava tradicionalno. Naš grad je bio domaćin i festivala futbala koji organizuje sektor za bazični futbol Fudbalskog saveza Srbije uz podršku Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i Fudbalskog saveza grada. Predstavnici Fudbalskog saveza Srbije ističu da je cilj ove manifestacije i osnovni cilj sektora za bazični futbal, masovnost i prilika da deca uživaju u savladavanju osnova futbala. Festival se u Pirotu organizuje drugi put. Ideja bazičnog futbala jeste da se kroz školu, odnosno kroz period dok su deca u školi, imaju prilike da igraju fudbal. To je jedan put da deca pronađu sebe, da bi kasnije, kada dođe vreme, sledeća adresa njima bila upravo klub. Kroz ovakve akcije pruža se prilika svima koji žele da se oprobaju u igri, kažu predstavnici Fudbalskog saveza grada, i dodaju da je značaj festivala višestruk, počev od socijalizacije, promovisanja i usvajanja zdravih stilova života. A fudbal mislimo da je igra koja najviše okuplja ljude i sigurno je ono što kažu najvažnija sporedna stvar na svetu, u stvari za sve nas koji smo u futbolu i tekako važna, pre svega zbog masovnosti dece kao primer i uzor za zdrav život, ali isto tako i kao prilika da mogu da se druže sa drugarima iz drugih gradova Srbije, ali isto tako i regiona. U festivalu su učestvovala deca iz pirotskih škola i klubova, ali i njihovi drugovi iz Babušnice i Leskovca. Ne družimo se prvi put, imali smo prilike da više puta gostujemo u Pirotu i slobodno mogu da kažem da ste vrhunski domaćini i da nemamo zamerke na to, nemojte se menjati i samo tako nastavite. Za ovu divnu decu je svakako važno da se oni ovde druže, da se lepo zabave, da odu kući puni utisaka i da se okupimo i u Leskovcu možda jednog dana. Tošić dodaje da Pirot kao sportski grad i ujedno grad fudbala godinama ulaže napore da najmlađima koji se opredele za ovaj sport pruži ne samo uslove, već i kvalitetne programe u savladavanju igre. Posebno smo ponosni na sve programe sektora za bazični fudbal u koji smo uključeni, i Mini Maxi Liga, i Fair Play Liga, i Playmakers, i Fudbal za devojčice, i Moja škola, Moj klub. Zaista, kažem, na ponos svih nas koji smo u fudbalu je danas Pirot prepun dece i praznik je danas fudbala u Pirotu, radujemo se za to. Fudbalski savez Srbije kroz svoje ogranke širom zemlje ovom manifestacijom pridružio se UEFA-i u obeležavanju nedelje bazičnog fudbala.